No, mám malé jim ty. Druže, tam mi spričám priču jednu, alebo čo je tam? Šúte, tam obrate ústa, čo mám raz vás, sve peta Róma. Čo, ja, znaš, kad je bila buga na arena pre 2 godine? I... Ni igrao smo tad, ali nismo toliko igrao tad. I brate, ja sam našao na Invictusu malo Kajla, on je imao 9 godina. I on nije imao, i nije imao ni sobe svoje, nije imao, imao je samo, igrao je, čeka, ne znam, igrao je na TV-u, držao je, ležao je na krevetu, držao je tastaturu, kako se zove, na ovom, kako se zove, držao je na koljenima i miš na stol. I brate, mama mu spava, i on je vrisnuo, kad je on vrisnuo, umro ja, da Bog da ako lažem. Kad ga je mama spucala nogom u glavu, kad je on počeo vrištati, druže, on je meni rimovo, on je meni rimovo, nismo igrali godinu i po, nije teo da mi odgovori u DM bloku me sa 5 akauntova. Boga mi. Znači, pukla ga nogom u glavu, ja mislim da mu je zube sasula. Kod nam je da vrazu. Zato je onako Znači, pukla ga nogom pomaknula pa još nije mutirao. Doslovno. Alo, idite mi na stream, aj subscribeujte mi se na ovim kanal. Idite general. Ipa. Zaključ toca. Čuo sam video kad si bio kinerica, pa Šta? ti mogo, pa si imao krišta gas. Nisam te čuo, prvi. Ja im pokazao klip prije 3 godine, gledaj ovo, molim. Ko? Kad si bio Gledaj mi kinerica. share, zašto Alo, si idite bio? general, aj me samo subscribeujte, Svakako please. hoću, mogu. Please, želim biti poznat kao Mile Puma. E, nikad neću postati. Gledaj, vodi se, gledaj se. A gibi dubi da da du. Jel čuješ se, ratar? Nečim, čekaj da uđem, share. Ja Joj, sam debil. a brate, Ne. brate, to sam imao 11 godina. Možeš mi napraviti blizan? Yes. Ne, mene je krinjavo, slušaj. Gama tar 5996, a ja sam tad bio debil, ali stvarno sam bio debil. Mislim, i sad sam kreten, sad sam kreten, a prije sam bio debil. Avatar se napalio na mene. Kaj, možemo se upoznat, možemo slika, jer ako ne može, smaraš gume. Zavis stojku da slika. Ko mi ne odje na Steam, da Bog da mu majka dobila rak na jetri. Amin, Bože, usliši moje riječi. Bože, slišaj moju riječ. Ajde, znači koliko si? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Znači, ne bude u 9 ljudi. Ajmo opet stojki napisati. Ajmo stojki. Napiši može u Ajmo red. Aj, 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 sipa red. Ne. A pojačaj ga, brate. Ne pričam, još šta sve govorim. Mene mama tamo sluša i kaže, ne daj Bože, kako se zove, da neko od tvojih drugova kaže tako za mene, ko što ti njima govoriš. Kaže, meni babo, samo im jebi mati. A pojačaj ga, ne čujem. Ja se napisao, ja se čitam. Čekaj. Uvijek Trump čeka da Bog da umre. Da, znači, što on priča. Znači, avatar govori 3-4 sata i onda... Al pojačaj! O, ja sam podrignuo sarmu ispod se. Znači, nas 50 će napisati. Ušte na 10 accountova, bure, samo da ja... Citinova, kao, veko. Ajde. 3, 2, 1, sad. Ajde, čekaj. Da se napravi Mile Kuma, kao. Napisali svi. Da. Aj, Da, ja i sam pojačaj napisao, da čekaj, će Leon se Kumura ide na 2 accounta, Leonko, čekaj. Ajde. Možeš na 3, Leonko. Jel možeš na 3, druže? Može na Ne, ja pisao, napiši, šalji, šalji, gotovo, šalji. Šalji, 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 Ti šalji, si šef, brate, iz Otkud Vikta. je Invictus Leon? Šalji, šalji, šalji. De pojačaj ga. Tu. Pošaju, pošaju. Dođe, dođe, dođe. Šalji. Aj, gledaj, dvoje ljudi da pije. Samajte, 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 Ja vam samajte, wifi samajte, to da znam. Hvala ću. E šef. Mi dava ta ne kretena. O, si pa rejde umro. Dođi, dođi, na mene imaš dosta maca. Dođi. 67 jedan dobio. Drugi je krakao. Isti je kao on ti je napisao.
Metri poruku. Na meta ko za jar, bet. Dođi, dođi. Aj kod Mile tam. Bravo. Fokusiranje, fokusiranje. Samo znaš pucat s tim. Ajde da se samo... Stojka, pročitaj. Dobro, brate, vidjet ću, Đorđe, vidjet ću. Hvala puno, Sipa, na rejdu, hvala, brate. A nije sad na rejdu. Hvala ti puno, brate moji. Hvala puno, braćo. Hajmo neke tako streamere uzeti, ne znam, već. Ajde. Čuj. Ajde, Fortnite Balkan Live. Ajde. Mjau, mjau, 1000 eura i može, brate, dogovorit ćemo. 1000 eura baciš i dogovorim. Ćorovi. Stani. Šta je broj? Hajde ima, ajmo na truvu nekog, da je za NPC, ja hoš? Ima to sve truvu. Ma ne, ne, nešto, brate, ne znam koji... Nemoj... Da idemo odavde, ne mogu. Ugađam. Ajmo. Joj, kako bi zezlo ljudi... Kako bi zezlo čovjeka, druž? Idi u onaj drugi server. Ajmo Jake Paula probat. Koji? Onaj. Ajmo ovog Necu, ovaj Neca gdje. A dobro, njemu dvoje da napiše. Koga? Kod koga? Kod koga? Čekaj, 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 gdje ja uđem. A kao ću ja pisao glup? Lajkam u stream, dobro? Čekaj, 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 nemoj nemoj još. Gledaj ovog, dede. Jel ti pa raid? Jel ti pa raid? Hoću ja pisat, jel ofirno? Aj, tri kusa, tri kusa, tri kusa, tri kusa. Ja sam napisao. Sad ću da idem da dance. Pa napijem. Spamaj, ja malo ispamaj. Da, spamaj. Sad ću ispamaj. U sve ispod dole. Joj, avatara. Što si raš? Što si raš? Glaj, avatara. Mene je banio čovjek. Da, ja. Da ćete on u bedru že... A vidiš da ima Down sindrom, da ne zna čitat. Mi doba batalj. Ajmo kod Kaselja da ga zeznam, očito. A ne, mojte. Aj Kaselja, molim te, ja sam dobar s Kaseljem, neću vas niko banat. Aj kod Kaselja u kazinu, molim te. Ajde, ajde, molim te, ajde. Al svi da je sve sve moja. Ja ne kockam sa fake barama, ljudi, plaćite vi pare pa spinajte. Jeste svi spremni, nemojte svi u isto vrijeme, ajde. Jeste svi ušli. Ajde. Čekaj, ja nemam trovo mrtvi, imam. Koliko dobimo ako padne u nogu? Čekaj. Al svi, hajde. Jo, hajmo kod Mileta pomeo. Hajde kod Mileta. Poslije ovog. A ne, neko oni, ne moraš ti. Alo, slušajte. Alo, je zato onaj manik koji skoči na trovu? Jeste u svi, sve ćemo na trovu. Znaš što sam ja prije radio na trovu? Uđem nekoj ženi na stream, nas 10, i spemamo poruke. Slušaj, molim, znaš koji sam ja debil? Ja kad sam bio malo, znaš onaj manik? Znam. I pošto je kao meni telefon kao na račun, ako imam para, znaš. Ja njemu donirao, znaš kome su kao 4K eliksira. Hajde prišli, jeste li spremni? To je Simi uplatio. Ajde pa žurim. Kase. Ja ne znam kaj se to dešava. Stani, da ja... Stani, nemoj još. Wait. 7, 5, 2, 8, 9. Bro, ko tiki? Bro, dobro je, imamo 3 ostaje sad. No. Hoćemo. Zvijezde, gore u 6x, please. Sipa red i tata, i tagajte ga Kaselj, da vam bude žuto. Hoćete vam? Stoji. Ukstaj, Sipa red i Kaselj ga da ono tagajte. Ja. Dobio sam IP. Opa, 2x već, 10x, molim te. Molim te, traje dexit, please. Tikaj ga, molim te. Tikaj, molim te, 10x. Hajde, ko može sve. Tikaj, 10x. Čekaj, samo. Ovo je govno, ovo nije ništa. Kad se izmiješa. Bro, 2x. Hajmo mi, pa da ga zedamo. 10x, tako je. Čekaj. Dobro.
Samo sekunda. Ko je govno šugalo? Evo sad će ga ovaj. A da ne možda dva kaunta tako brzo. Daj neki x odmah. Hoćmo. Kuz nije spaja, ništa samo. Nije realno. Dani vodi kasel. 8x ako da GG, ali... Kasel je samo kasel. Samo da spoji. Što više naranđastik. Nemoj stat, molim te. Bravo. Je free spin, molim te. Hoćmo, sipa red i taga ga kasnije, majmuna i kasnije, ne, ludo aj kasnije. Bravo. Ajde, daj, trigger. Ajmo, tri čitat, sad, hajde. Bravo, molim te. Hajde. Daj ga. A troje vas napisa. Koji shit su gavi. Šta je ovo? Hvala me, Botrix, jebe mi moć. Šeba, lih vam jebe majku. Već smo na 60. Sipa raid, hvala Sipa! Šta ćemo gaviti? Ma ne znam, jebem ti mater. A možemo YouTube samo. Čemo ga zaspi, au što je u Extremely Hot, o mi je dao A to je ekstremno bušenje. Hajmo uć nekoj teti na stream. Aj mi da tu pume, ali da ispjevate vi, molim vas. Da ga klipa. Nije live. Je live, live. Pa jasno, gdje će nije live. A šta ovaj puša konj? Ali ja ne vidim chat. Jesam bana. Gama štipa raid, štipa raid, štipa raid. Imam kod ti čekaj. Može, tri, ja sam napisao. Čekaj, nemoj još, nemoj. Jako, ne valja. Četiri. Ne valja. Nešto sam pojebo, brat. Nešto sam pojebo jebeno. Čemaj, taj, pišite, pišite, pišite. Ne valja. Šteka mi sve, ne šteka ne mi samo da go pišite, svi pišite. Šteka mi sve, kad hoću da switcham na neki drugi window, sve mi šteka. Znači, tipa. Sve mi šteka, nešto sam zajedno, dario sam jako. Ja klipaš. Sipa redi, jebo vas on u dupe i popušite mu kurac i on vama i vi njemu, brat. Ovaj, i baš se lako družite. Da. Momci, gasim, očigledno sam... Napiši raid, aj ti si... Uzjebalo? Šta je, udje sam ja? Haj kod Jurekija. Prvi, koji runde za redom. Drško, ja mogu samo da ti stučim gdje mogu pojiti. Ajde, Andi zbina jedno, Haj. Haj, jesmo pravili, i ja ću popis. Chat moj dead. What? I tata, taj gaj. Taj gaj te. Aj, aj. Avatar raid. Aj, pišite, odmah, pišite. 3, 4, Ja sam pigerom. A polo me rovni čet. Opet AFK. A prate vi ste retardi. Ja sam pigerom. E nije. En ti jesi glup. On je pisao. Mene da ne se vađe jer bi njega ubio 2 sekunde. A ovako ljudi mi sede na dinner vredim da igram šta igram. Ne zaslužio ni moj skill da ja. Evo, kad sam ga jer nema kemu. Alu, ovo sam sam. Evo što. Ali sam raid da sam napisao. Samo te napisao vata raid, sam jedin. Ajde, aj uđemo na trovu nekoj curi, nekoj curi pišemo kučkico, hoćete li? Kučkice, ovako ćemo, kučkice, naš, kontaž. Ma ne, brate. E, ova, neki... Vidio ovaj neka, kao... Milija, se evo šanjem u generalu, djeci. Či? Ovaj, vidi NPC-a. Ali kome idemo? Ja pošao, ali. Ovo se pašao. Čekaj, sad ti pokazati podcast. Ajde, ali ja nemam akaunt. Ajde, ja pišem. Ja ga načinam, ja glavu reći, govor ćemo nigdje. I da dobijem ba. Sad će mene moći krim konvort na stranu. Na popit će ba. Pa nekdje go. Ti ste u pis. A boli njega ovo za chat. Jo, da nisam bana na Omegle, sad više na njeg. Jeli! Šta? Avatar, I know me, Avatar, nemam, I know me. Aj, banan sam drugi. Napravim drugi akaunt.
Da, da. Napravi grupu, napravi grupu. Avatar, avatar, napravi mi grupu, napravi grupu, daj mi, daj mi, daj mi neki, neki brate, neki rol. Jer sam ja ipak tvoj brat. Brat, čemu? Ja? Nemam ja grupu. Pa napravi mi. Pa da napravim. Pa grupu. Ajde. A pa dodaj nas sve koji nisu, jedino Artezu nije tu. Ja napravim grupu. Može ja napravim, da vam guzim mame. A ja napravim grupu, da vam svima to. Hoću moju friend grupu, niko nema. Gdje vam dijete? I nemoj svi da se derete, zaklač vas kovce. Ja, meni Leonko blokao na Discord, zašto sam blokao? A nije, nije. Hajde general. Što mu jebima mamu usta, debelu. I... Avatar, nemojte sad kad uđe neko da se svi derijete, da vam jebim mamu. A, neću. No, bez. Nemo biti, biti najveć, najveć peder. A, mili, mili, mili. Čije ono, kako se zove? Sipa, jesi ti live? Da. Neć. Sipa. Debil, retarnije gledam. Više ja kucam na live, ala, taj pogledaj samo. Više kucam na live. Šta kucam? Pa vidi šta kucam. Romi. Pogledaj chat si. Pogledaj chat. Romi. Šta je? Avatar raid. Loma. Srča Romi, dobro. Romi, Romi, Romi. Ajde. Ej, šere, šere, evo me. Evo ga. Sipa, stavi na Twitter da si live. Što mi se ovo nije svičao, da neko mamu zakonje, ma? A? Malo mame saspi mi vinašcem u glavu, a? Vidio ovo. Da jebe mamu malo. Sad ću čekaj palti, a da te gledam, brate, za nešto. Nečem, mongolinske mrde imate na licu. Šta je ovo? Jebe mu ti djecu u slezenu. Kučkice! Aj, zajebajte se još. Evo ga. Evo ga opet ovaj brat. Nema skakanja po krevetu uveče. Hvala, imajte, hvala, avatar. Avatar, imajte Hopzija. Nemu. Ko je on? Ko je on? Sipa, čuješ se u pikselima. Sad ću ja to nam je. Ali, deformira. A ovo je tvoje, ovo deformirana žena. Mikrofon, šta se reš? Čujete duplo, čujete duplo. Pa zato jer mi je stanje, niješ me čuje duplo. Alo. Mala. Neće da nek pokaže jajnike. Alo, alo, aj smanji sipi. Ma kažem avatar, avatar smanji sipi stream, čujem. Evo ga, brate moj, može pozdrav. Gdje Sipa? Lajkuj te lajkuj Sipe, 10k lajkova i skaču gune. Ko je to? Ajde se Leonko, brate. 10k lajkova i skaču gune. Smrdiš mi, mao. To je za spavanje. Ma ja piše poslije, brate. Ja ne spavam, nemam gdje spavat, nemam kuće. Sve kad sam mržom. A to bi... Recimo o problema s jajnicima. Šta? Mo
Moraš i malo hlorirat, kontaš. Da budeš hlorirana. Hlorirana. Reci, izbit ću ti jajničari. Ufurana, ufurana. Ja se hlorim. Reci, pjetlić. E, bravo. Si. Rocket League. Pitaj, pitaj ga, vidim food simulator. Koji je rank? Igra u Fortnite. Sam Master Guardian. Trepću me. Trepću moć sami. Ja sam ti bio u prvoj sezoni 1 i Demundisima i sad sam bio na Gang War, kao Mafia Gang War. Uuu, jesu opasan gang. Što su ti, leader ili? NPC leader. Pitljima mjesto. Nisu. Igra u Fortnite-a. Ti non-playable karakter, leader. Respekt. Pitao to dobio od Simija u klip slušalce. Aj pogodi. 9. Ti, 7, 6, 5. Pitaj še to rumen. Šta spis? Respekt. Dobra plaća, iskreno. Vidimo slušalica već od glave. Ajde, da možeš uzemocniš, čao. Ovo te ti što to upisao? Ja, druže, rekao sam da se pod firme. E! E, sorry, ovo je. Isuse Bože, ovo je nevjerojatno. Kaj si svaki dan ovome? Hoće vam je. Iskreno ti kažem, nema mi se prišao s tobom opet. A mislim, nema mi skipat, nema mi skipat. Buraz, lagano mogu otići poslati. Ja što uvijek nisam mi poslao sliku tvojeg brata, e alo, baš ti htjela pitat. Pa šalj moj. Šalji. Ja sad mogu otići do Francuske i nazad, tiši dalje pričat s njom. Pošalji sliku u plafonu. Pošalji moju guzicu.